Dobro jutro vama koji nas pratite do ovog trenutka, a kao što smo na samom početku obećali, dakle imamo zanimljivu gošću. Ja neću reći da je ona umetnica, jer ona to kaže ne prihvata, ali ono što jeste to je da njenim radom zapravo nastaju zaista prava mala umetnička dela. Bosiljka Manojlović gost je ovoga jutra i reću hobista, je li tako? Hobist. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro i vama, hvala. Evo, vi ste nam ovog jutra zaista ukrasili studio. Drago mi. I ono što je svakako, verujem, gledaoci će tokom razgovora imati prilike da bar neke radove pogledaju, jeste da su ovo nesvakidašnji radovi, nesvakidašnja tehnika, nešto što ne može da se vidi ni na izložbama, ni ovako retko u kom domu, ali zaista mogu da prijatno ukrase i dom i bilo koji kutak. Pa evo da na samom početku kažemo kako ste zapravo došli na ideju da pravite ova mala umetnička dela. Preko interneta, sasvim slučajno, videla sam tutoriale, zainteresovalo me. Ja sam sajber baka inače i baka sa jako mnogo vremena. Ja uvek kažem, prazne ruke su đavolje igralište. Uvek treba nešto raditi. Mi ne pripadamo onoj generaciji koju su učili da hekla, da plete, da nisam taj tip. I onda sam krenula to da radim. Ali zapravo ja sam se celog života bavila nekim hobijem. Ja sam 10 godina se bavila astrologijom. Onda sam šila. Tako da ja volim da radim. Crtam jako lepo, imam oko za crtanje. I tako. Tako je to nastalo i tako to traje i traje već godinu dana i traje i trajaće. I traje. Da. Vi ste inače penzioner i da. Imate dovoljno vremena. Ma kakvi vremena na pretek. Baš lepo. I tehnika kojom radite ove radove zove se kviling. Kviling se zove, da. E sad, ona nije u potpunosti u svim radovima, baš ne. Samo ta tehnika. Ne. Šta je ne. Karakteristično za tu tehniku? Za kviling tehniku je karakteristično da se koriste elementi koji pripadaju kviling tehnici. Znači, pravljenje raznih listova, raznih oblika, raznih formata i tako dalje, crtanje papirom i tako dalje. Najbolje i najvrednije je kada na kviling radu ne postoji ni jedna rukom ili olovkom izvučena linija. Znači, to je onda pravi kviling. Međutim, sve više se dozvoljavaju tako te neke kombinacije. E sad, ja volim kombinacije zato što kombinacijom, ja sam se opredelila za žene, volim žene, daleko od toga da sam feminista, molim vas da me niko to ne shvati, tako. Ali žene ipak... Sa svojom lepotom, žene sa svojom lepotom. Uvek izazovu neku emociju. I tako da sam se eto opredelila za njih, ali žena traži jednu liniju, jedan oblik oka, jedan oblik usna. Usana, mislim. I onda ja to tako kombinujem, obzirom da ja nisam ono što rekao ste vi na samom početku, neki umetnik koji će, ne znam, gde to da plasira. I eto tako, malo rukice, malo bojice, pasteli, akvareli, papirići, malo šljokice i tako, bude tu svega. Da, to je praktično tehnika savijanja i oblikovanja papira. Jest. E sada, ono što je vama u samom startu bilo teško, to je obezbediti taj papir i alat, jel tako? Kako ste došli do tih... To su bile tantalove muke. Srbija ne zna za kviling. Meni je mnogo žao što to moram da kažem. Molim vas, ja volim moju Srbiju, ja sam Srpkinja. I daleko od toga, daleko da sam to rekla zlonamerno, ali nema. Postoji neka knjižara Miki preko Facebooka, ali doći do njega i do njegovih papira, to je misaona imenica Mission Impossible. I onda sam se ja dovijala, recimo, sama sam napravila prvu kvilingicu od olovke, a papire sam kupovala u knjižari raznobojne i kupila sam malu seckalicu kućnu za papire i sekla te trake. Sekla sam trake kojima se to radi. Sad, ta mašina seče 3 milimetra
širinu trake, a fabričke su otprilike 5 mm. I uglavnom radim 5 mm, ali eto ovde sam radila 3 i tu sam radila 3. Evo da pokažemo ako nije problem. Dakle, da, ta je cipelica rađena sa 3 mm. I što je interesantno za ovu cipelicu ako ne oduzimam puno vremena? Cipelica je rađena radom koji se zove filigran. I ovaj rad, čipkasti, je najskuplji, najviše se ceni delo koje ima najviše rada filigrana u sebi. Jer vi vidite koliko je to neobičan rad, taj filigran. A onda su tu zastupljene sve druge tehnike. Znači ja tu imam cvetić koji nije ravan, nego je, jel vidite kako štrči, on je ispupčen. Pa onda imam bombice koje sam napravila. Razumete? Znači, malte ne su skoro sve tehnike. Imam i list koji je položen sa tučkom. Znači, sve tehnike su na ovoj sličici. Interesantno je... I ona je baš pravi kviling. Ona je kviling i jedna što je bila kod... E, ova, osim lica, ta. Da. To naši gledaoci mogu da... Ja se izvinjavam. E sada, ono što je interesantno, vidimo ovaj pravi je napravljen na staklu, podloga može da bude i drvena, je li tako? Podloga može da bude, najbolje je da bude čvrsta podloga. Obzirom da su to velike količine lepka koje moraju da se nanese, onda taj lepak povuče boju, onda se to iskrivi i tako dalje i tako dalje, ali snalazim se, iskreno rečeno, kad bih vam rekla na čemu pravim, kad biste samo okrenuli da vidite, smejali biste se, to su... Idem od prodavnice do prodavnice. To su reklamni panoji za sladolede, za drnde, mrnde. Okrenite pozadnje pa pogledajte. Snalazite se, naravno. E sad da mi recite, vi ste zapravo počeli tu svoju kreativnost najpre da realizujete na praznim rolnama toalet papira. Ne, ja sam to počela... Zato što sam to prvi put videla tražići neke tutoriale za rolne toalet papira. Dobro. I onda sam odjedan put rolne toalet papira odbacila kao i da ih nema pola, komšiluka mi je skupljalo rolne. Ja sam ih imala mali milion i jednostavno sam ih odbacila. Napravila sam jedan luster u kuhinji, neku lampu i drn, drn, drn i na to mi se završilo. Jer sam se istog momenta zaljubila u kviling i rekla sam rolne ne, kviling da. A rolne ne i zbog toga što oni moraju da se boje, znate. E kad bojite rolnu toalet papira, ona izgubi svoju formu, izgubi svoju elastičnost kojom možete da napravite neku formu. Onda ne budu boje iste, pri kraju boja izbledi pa onda dobijete... jedan predmet koji onako izgleda staro, pohabano i odustala sam od toga. Ovo mi je ljubav do kraja života. Da. E sada, dakle, ovi papiri se lepe na čvrstu podlogu. Da. Oni su već obojeni i uglavnom, znači, pravi kviling nema ni boju, ni liniju. Ne, ne. Pravi kviling ima boju, ima da se kupe trake. Trake, da, ali se ne iscrtavaju i ne boje. Ne, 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 one su sve u bojama. E sad, ja kupujem, kažem vam, kod Kineza trenutno ima. Malo sam kupovala preko interneta, preko Limunda i AliExpressa, ali karakteristično je, recimo, da tu nema brown boje, nema teged boje, nema crne boje. Nedostaju neke baš boje koje su potrebne. I onda ja tušem bojim te trake. Kupim bele trake, ne kupim bele trake, nego kad kupim komplet, vidjet ćete možda nekad kako izgleda. Ima kod ovih naših Kineza u gradu. Pardon. I onda ja bele trake farbam u boje u kojoj mi treba, jer... Oni malo više vole te psihodelične boje, eno ima ih tamo kod one devojčice,
Ja nisam za tu psihodeliju, mada ovaj rad je baš to iziskivao. Ovo je inače kopija, jedna jako dobra kopija jednog rada, koji je inače i prodat, jer ja pratim i preko Etsy-a se stalno, na kompjuteru preko Etsy-a stalno ima tih aukcija i to se prodaje i koliko tako. Koliko jedan ovakav rad može Znate šta, to stu, to je smešno. Recimo od 15 evra pa do 3000 evra. A koliko vremena je potrebno da nastane ovakav jedan, recimo, rad? Pa, ko ima vremena kao što ima baka? Da, dobro. Dovoljan je jedan dan. Je li tako? Da. Za jedan dan. Dobro. Pod uslovom da ne moram da kuvam ručak i da čuvam kucu. Da, dobro. E sada, gde nalazite inspiraciju? Rekli ste... Meni su žene inspiracija. Da. A kako recimo, nastane jedna slika, da li već u glavi imate... Ne. Bravo za pitanje. Ne. Mene povede. Dobro. Znači ja nacrtam lik... I onda me ukrašavanje tog lika vodi. Ja to nigde ne gledam, ja to čak unapred ni nemam u glavi. Ali čekaj da probam ovo, a kako ova boja, a kako ovaj oblik, a da stavim ovde jedan cvet, a da to bude malo dignuto i eto tako. Znači to izađe iz moje glave u trenutku kad radim. Ništa nemam unapred, nigde ne gledam. Nemam ni gde da vidim, ovo su sve unikati, osim nje. Da, da, da. Ona je tamo, devojčica. Očigledno je onda da zaista imate tu kreativnost u sebi, da evo, zaista fascinantni su svi radovi, prosto ne bih znala da ocenim kada bih morala koji je lepši. Ja kada bih morala, dobro. Mada kažu da je svakom umetniku svoje dete, svoj rad kao svoje dete i to je živa istina. I ja zato se nisam ni trudila da se nešto eksponiram. Ja sam to možda mogla i da prodajem, pa one tezge, pa za 8. mart, pa sa nekom posvetom, pa znate. Pardon. Ali prvo treba svaku sliku koju prodajete morate da uokvirite, da uramite. Kviling se teško uramljuje i on ima neke specijalne vrste ramova. Znači, ne možete sad tu da stavite neki metalni ili drveni ram ili šta ja znam. Ne ide, prosto ne ide u sto. I onda sam ih jednostavno skupljala, čuvala, skupljala prašinu s njima, premeštala ih s mesta na mesto. E sad postoji neka mogućnost da kao počnem za neke novce, eventualno. Novce. Novci su jako nevažni, ali je važno da ih neko ima. Važno je da je posle mene ih neko ima. Moji će ih imati svakako. Ali da ukrase još nečiji dom. Ali da još nečiji dom ukrase, jest. I tako da ću, sad sam u fazi nekih pregovora da počnem da ih prodajem. Da, dobro, verujem da ćete možda pre toga, eto, doći na ideju i neko čuti, pa možda, s obzirom na to da imate zaista mnogo ovih radova, i napraviti neku, možda prvu samostalnu izložbu, je li tako? Pa ja sam razmišljala da to prvo bude ono sa penzionerima. Znate kad penzioneri iznesu svoje pite, gibanice, heklane stvari, čipke, čipkice, čarape, kape i rukavice, da ja iznesem moj kviling. A onda kažem, pa moj kvilim će da se naljuti na mene. Reći će gde me dovede crna žena. Među pite gibanice. Što nisi isplela i ti neki šal? Pa dođi, brate, niko ti ne brani sa šalom, ali nemoj sa nama. Ali ima mesta za svaku umetnost, pa naravno i za kviling ima mesta, ja verujem, i u Boru, pa će eto biti prilike da i mnogi naši sugrađani pogledaju ove radove. Bosiljka, zaista vam hvala što ste bili gosta ovoga i hvala i vama što ste me pozvali. Da, i vidjet ćemo se verovatno na nekoj izložbi vašoj, a možda i nekom drugom prilikom kod nas u studiju. Hvala još jednom, ostanite još malo sa nama.